ta odluka o reorganizaciji samih mesnih zajednica će biti sprovedena kada budu završeni izbori za mesne zajednice. Mi očekujemo da do kraja ove godine, sredinom ili krajem, budu raspisani izbori za mesne zajednice i da se to sprovede na način kako je to već odlučeno u skladu sa odlukama o promeni statuta grada Pirota i organizaciji mesnih zajednica. Imaćemo manje, sad moramo se podsjetiti na neke stvari od ranije koje smo govorili, imaćemo manje mesnih zajednica, možda 20 i nešto manje nego što ih je i bilo, a bilo ih 89, mislim da je sada 67, ako se dobro sećam, jer smo morali u skladu sa zakonom o lokalnim izborima i lokalnoj samoupravi da sprovodimo takvu vrstu izbora, to su neposredni izbori gde se glasa za određenu opciju, znači jedna grupa ljudi, tim, grupa građana, politička partija mogu da formiraju svoju ekipu koju kandiduje, ali za to vam trebaju i potpisi građana. Da biste vi prikupili, na primer, 15 potpisa, 10 ili 15 potpisa za jednu opciju, vama treba barem 15 ljudi u tom selu. A da bi se dve kandidovale, treba vam minimum još 15 ljudi. Dakle, da biste sproveli postupak, ona sela koja imaju manje stanovnika, moramo da ukrupnimo ta područja mesnih zajednica, da bi više sela, nekoliko sela, zapravo imale dovoljan broj stanovnika, birača, da bi mogao da se sprovede uopšte izbor. Dakle, treba imati uslove da bi se izbor sproveo, realizovao i na osnovu toga se formiralo rukovodstvo. Nedostaci toga jesu, i potpuno smo svesni toga da postoje nedostaci takve vrste organizacije koju smo morali da sprovedemo, jeste što možda neko selo od petoro, desetoro ili petnestoro ljudi možda neće imati svog predstavnika u savetu. Moramo u narednom periodu, dakle, ova služba koja se bavi mesnim zajednicama, da se da, da tim selima oni sami izaberu svoje rukovodstvo ili svog predstavnika, koji može da bude iz sela, ali računajući da su to sela sa staročkim domaćinstvima i pitanje u tom selu da li neko uopšte može da obavlja taj posao, mogu da angažuju nekog iz grada koji je vezan za to područje, koji će predstavljati meštane sela. Neformalno, ali uz obavezu preporučit ćemo savetima da te ljude koga selo odredi kao svog predstavnika, savet mesne zajednice zove na sastanke koji može svojim predlozima, zahtevima i tako dalje na neki način da učestvuje u tom širem, u toj široj zajednici od njegovog sela, ali da se angažuje za potrebe svojih meštana, a takođe će imati otvorena vrata ovde u gradskoj upravi, da ako nekad primetimo da su neka sela zapostavljena, upravo zbog toga što nemaju predstavnika u savetu, da to korigujemo, skrenemo pažnju, jer ipak konačnu odluku na predložene planove daje služba za mesne zajednice i gradsko upravo Pirot. Pritom, ako vidimo da negde postoji takav vid, možda eliminacije pojedinih sela, što se nadamo da neće, jer očekujemo od saveta mesnih zajednica da budu odgovorni što se tiče, društveno odgovorni. Dakle, oni vode računa o toj teritoriji, treba da vode računa i o selu i ljudima koji nisu iz njihovog sela. Da oni to urade mimo nas, da mi nećemo morati time da se bavimo, ali ako bude trebalo, morat ćemo da se bavimo i time.